I poz ljudi, znači danas igramo malo Dragon City, ne, tako. Znači ovdje imamo nešto novo, Gnite Dragon, Petroleum Meteor, odavde mi ništa ne treba. Dobro, fina. Koliko će... Da li je moguće da sam uradila ponovo to? Za 5 minuta. Bože. Znači, čini mi se da ovdje imamo nešto novo. O da. Saliju. I tebe. Uopšte nam ne trebate. Dalje ovo ostrovo tu, ali ja već imam sve te zmajeve. We experience problems with our servers. Please check back later. Okay. Mnogo bolje. Šta sad? Aha. Smiješno. I sada idemo da se fajtamo. Imamo još samo jednu priliku da se fajtamo i da osvojimo ta 3 dijamanta. Hoćemo li iskoristiti tu priliku? Naravno da hoćemo. Šta mi je zaboravila za nju priču. Tako. Legend spell. I ušte je mutno. A tako. Kasija! Sviđa mi se ime. Kasija. Prelepo ime. Prelepo ime. Tako je. Legendary. 29 nivo. Pa vidite da je veći vod od mene, ali da ja imam mnogo više života. Hoće li me ubiti? Neće. Legend spell. Pogledajte koliko ja njemu mogu da uradim. Nadam se da će ga ubiti jednim udarcem. Tako je. Armadillo. Šta mi je sa kamerom? I imamo ovog zadnjeg da ga dokračimo. Baš se glupiram. Nismo ga dokračili, te baš tata. Dobro, možemo jednim udarcem. Ni moj legendar ne može jednim udarcem. Da, kada ovo prođemo, da kada smo ta 3 dijamanta treba da se barimo u stadijumu sa onim jako teškim. I uradit ćemo naravno to. Finished. I osvojili smo 3 dijamanta. Super, jej! Sada. Pošto želim da koristim mog Mesija zato što jer on ima led, ali ne mogu da ga koristim zato što je jako mali nivo. Pa ajde da pokušamo da ga malo nahranimo. Evo ga. Ćao Messi.
Evo 16. nivo. Može li više? Ne može. Šta se dešava? Odlazi kao da nekog briga. Nervira. Odlazi. Nerviraš me. Koliko će oduzeti za ovo harvest po 14 dijamana? Ne. Nećemo mi radimo. Sada je vreme za fight. Tako je, i idemo prvi. Radimo Icy Wind. Prvo i prvo. Tako je. Uh-oh. Da li će ovaljati? Hoće li me ubiti? Ostali smo živi. Hvalim te Bože. Cyrogenic Freeze. Hajde, tako je bre. Imamo 35. nivo Mirror. To je jedan veoma jak, mislim to je veoma težak protivnik. Ali uz pomoć mog legendarnog mi to možemo da uradimo. Mislim da ćemo ga odmah ubiti, ali moći ćemo da ga ubijemo. Mislim, imat ćemo priliku da ga ubijemo. A oni smo. Ajde, naravno da si ostoži, pa ne može on tebi da ubije. Hajde. Pura, ti si mrta, pura. Tako je bre. Sljedeći imamo Pure Dark Dragon. 23.080 života. To je već opasnost. Ali znaš šta, mislim da ću pokušati ipak. Ne verujem da ću uspjeti, ali najbolje da pokušamo. Zašto da ne? Život je tu da se pokušava, zar ne? Mislim, život je samo... Neću vam pričati. Ajde, you can do it. Tako je bre mačko. Sad ako me ne ubije, to će biti savršeno da možemo sam da nastavimo. I dalje smo živi, opa, bravo. Da li će umreti? Sad ne vidim. Da li će umreti, da li će ga? I nije umro. Pa to je šteta i izgubili smo. Dobri ljudi, poz. Aj, čao.